سيد السادات نور نبينا محمد مصطفى صلوات الحمد لله Bogu şükür suakadan kad smo mi od ummeti Muhammeda mevlud učit i salavat hayama za našeg peygambera Nam treba da ga znamo kako je, koga ne zna, pravo bez imana je. Uči mevlud da mu slušaš manio, a ne traži da čuješ teganio. Nije fajda samo slušan sam avat, a šta mevlud kaže ne znat mu dokaz. Pravo znajuć ko će mevlud učiti, onda mevlud fajdu će dokučiti. Našeg pejgambera mi hajemo znat, ne žalimo mali dušu za to dat. I zato mevlud se uči i sluša, koga haje da se pozna on kuša. Blago onom ko sluša i ko uči i u kojoj to nalazi se kući. Pa mevludu ihtibar ko ne čini, strahoba je, on će biti mučeni. Čisto slušaj i pamet ti saberi, dobro uznaj šta ti mevlud govori. Kad se uči, baci govor ti i rad, ako hoćeš da ti Allah da murad. Kako bi ti bio pred pejgamberom, ti na mevlud donesi to sve na um. Pa se čuvaj ti na mevludu tako, dinu čini ihtibar ti sve vako. Brižan insan tako mevlud kad uči, razgale mu dođu i veseloći. Našem pejgamberu čuda bio Allah, u kitabe to se baš popisalo, šta mu je sam rođeni dan imalo. Puno ima, sad da kažemo malo. Toga dana kafiri poznadoše, kako će im biti jadan sve više. Pa među sinskoga cara Saraji popadaše, dođoše im belaji. Starogodna vatra
međusijama, za čas ugasi se briga binima. Savet šehra voda im presušiše, kafiri se i zato uplašiše. Šeitan zabrani se nebu izlazit, pa mu neđimima haber donosit. Mnogo ima, ne mogu sad kazati, iz kitaba, zato pitaj brata ti. Kako pejgambera treba znat nama, u kitabe sve upisano ima. Ime šifa i šerif kitaba je, što za pejgambera nam dokazuje. Ko za pejgambera haje slušati, on selamet svakada će imati. Naš je pejgamber Muhammed ime mu, odabro je njega Allah u svemu. A mu čuješ čime uči salavat, ako tražiš ti selameta imat. Otec Abdullah mu majka Amina, eto tako bila su im imena. I u Mekki šeheru se rodio, na svijet je svako dobro donio. Kad u 40 je stigo godinu, pejgamber insanu on bi i džinu. Pa i Džebrail mu je dohodio, sve mu Kur'an pomalo donosio. Svijetu Božji din dovodio, dobro kazo, a zlo svako kudio. 53. godinu pošao, u Medinu je muhađir on došao. Kad je 63 godine bio, u Medini džennetu preselio. Miloj družini mu ashab se veli, koha je pejgambera i njih voli. Sunnete mu radi uči salavat, pa će te šefatom on darovat. Allahumme salli alel Mustafa, bedi'ul cemali ve bahrul vefa. Salaten tedum